Niš je grad pun energije, spreman za nove poduhvate i otvoren za sve dobronamerne ljude. Niš polako postaje pravi moderan evropski grad sa sve većom i raznovrsnijom sajamskom ponudom. Zadovoljstvo nam je da vam posle veoma uspešnog prvog sajma Automoto Fest Niš 2009 poželimo dobrodošlicu na drugi sajam automobila, motora i prateće opreme koji će se održati od 29. septembra do 3. oktobra 2010. u hali Sportskog centra Čair u Nišu. Organizator sajma je City Marketing Centar, a cena ulaznice je 100 dinara.